Kad smo bili mali, voleli smo slatkiše i nismo se svađali oko čokolada. Voleli smo sve ljude i nismo se delili. Voleli smo da živimo i znali smo da živimo. Želeli smo mnogo, a sigurno smo dobili najlepše uspomene. Ovo je minut za vreme Kad sam bio mali, bio šta si mlada. Kad smo bili mali. Nekada su policajci bili i tekako na ceni. Zapravo zvali su se milicajci. Ti milicajci kada su regulisali saobraćaj nije moglo da bude baš ovoliko problema kao što ih ima danas. Hajde da se ne lažemo i hajde da se ne ljutite. Realno je tako. Jedan policajac se do duše odvajao od drugih. Čovek koji je stajao na raskrsnici između, odnosno na raskrsnici kod Londona, raskrsnici ulica tada Maršala Tita i kneza Miloša. U pitanju je naravno legendarni Jovan Bulj. Jednom prilikom, u jednom intervjuu, on je odgovarao na pitanja novinara, a s obzirom na to da je intervju star preko 40 godina, mislim da bi trebalo načuljiti uši i čuti ovo. Na kraju krajeva nemate to sigurno priliku često da čujete. Druže Bulj, oprostite što vas uzimiramo na vašem redovnom poslu. Htjeli bi samo 2 pitanja. Kako ste se posle naših terazija uklopili u londonski saobraćaj i kako ste se snašli u košnici londonskog Whitehala? Drago mi je kad ste došli da me pitate, da mi postavite to pitanje. Bio sam radostan kad sam išao za London. Osjećao sam nešto u sebi, sam osjećao ipak da će se svršiti sve kako treba. Ja sam se snašao odlično. Odlično smatram da čak bolje nego što sam ja zamišljao da može biti. A kako su se snašli londonski vozači u odnosu na vas? Vozači su se isto snašli lepo. Bilo im je u prvom momentu malo neprijatno zato što nisu nikad vidjeli potpuno uniformisanog milicionera, kod njih policajca. Tako da su i oni sami gledali me, pitali ko sam, šta sam. Tek kasnije su shvatili i vidjeli o čemu se radi. Jovan Bulj je, zahvaljujući svojoj neverovatnoj tehnici, mnogi su ga zvali i baletan na drumu, završio i u Londonu. Odvedli su ga naši tamo kako bi pokazao šta znači naša prava milicija. Nažalost, nisu svi bili takvi i on je bio zaista specifičan. Kada je otišao u penziju, otvorio je restoran brze hrane i radio na trafici na Novom Beogradu, a preminuo je pre tačno 7 godina. Dragi policajci, verujem da negde u vašim kolima trenutno slušati Radio 3 i ne samo onu vašu radio vezu. I znam da 99% vas radi svoj posao savesno, dobro i najbolje što ume. Ali hajde neka taj procenat skoči još više. Hajde da se ugledamo na gospodina Jovana Bulja. Svi oni koji se budu vraćali sa posla u špicu, sigurno će vam biti zahvalni. Novi minut za vreme kad smo bili mali. U ponedeljak u 10:10 samo na Radio 3.